Ima svoj problem, mani se, smiri se malo, idu pičko, ajde polako, doći sve na svoje jebote, leba. Mani se u pičku matru, doće neko po tebe, mani se sečenja, mani zbudalaština, pa ne mogu ja paziti na tebe, imam svoji problema u glavi. Pa da se sečeš, otkud ću ići? Ja još ostani ovdje da se ne seče. Vidi, zviznut ću ti šamar da ćeš se usrati i piše. Ja te pitam što to radiš. Te gledaju roditelji. Malo problema ima. Pa dobro, ićeš. Ko te maltretira, niko te ne dira. Maltretira mi izgleda da korona imam 5 dana da ustam iz kreveta. Kaka korona, ne zajebala. Lučak nisam dobila vitamine, niko me ne jebava, 5 dana ležim. Smiri se, Bog ti jebo, nemoj se seći, idu pičko. Jer se neš seći. Budi ti, Janjuš, tu da se ne seći. Nemoj mi na ovo da radiš, znači zamolit ću te. Jel čuva šta ti pričam? Bog te je, koronu, kako da ne. Idi se presvuci, ajde, povedi je vama. Ajde, povedi je u pičku materinu više svake godine. Ne može da drugi. Dođi vama da se presvučeš, ajde. Prošle godine je, bre, tu spašavao je godinu pičku materinu. Tu je, bre. Ali postoji neki drugi način sem jezera, preko jezera? Postoji nešto. Dobro, okej. Okay. Produkcija sve vidi i zvaće. Ajde, Miksi, da se presučeš. Ajde, ajde, onako si bolest, ajde, nemoj još više zrast. Ajde, dođi sa mnom, dođi, ajde. Sad ću da se presučeš i opet idem. Nemoj da ideš, molim te, ajde. Zato što me ovaj izra bezbeđenja prevario, kaže, sad će da ti izvedemo, dođi ovdje kad sam stigla sa dvore i Gabiju. Dobro, Miksi, zvaće te, pusti će te. Buđa me, mora. Možeš da se presvučiš. Pa si moka, Mila, znaš? Ajde, nemoj se nerviraš. Sad ću nekom da polavim glavu, pa će morati da me puste. Evo vidi, ćeš. Sad ću da viš neću da radim. Nemoj, Miljana, da praviš budalo od sebe. Miljana, nemoj to da radiš. Pa morat će da me puste. Pa dobro, ali nemoj, na drugi način možeš jebati. Sad ću nekom da razvijem glavu, da viš kako će da me puste. Miljana, možeš u lajvu fino kaži, brate. Ma regla sam. Dobro, nemoj taj način, nemoj, nemoj zbog... Maltetiraju ljude, jebem i usta da ih jebem. Nemoj tako, Miksi. Čekaj, idem, ne, pa mislim, Miljana, ti odem pa da se preslušam. Ajde, ne, Miljana, nemoj. Dobro, nije ni strašno. Nemoj, ajde, presvuci se. Pa nije ništa strašno. Pa kralo se sveću. Dođi se da sučiš. Miksi, ne mogu. Ušli u jezero. Ovo je papuče druge. Da ću... Nije glavu kvasila to ovdje, vjerojatno. Pošto je mokra majica. I onda su je izveli napoj i rekli, dobro, sad ćemo kao da vodim obaviš razgovor, no, ono, da ne pristala. Idem da ti ovo sam. Da je nešto da jedem.